Znam, mnogi od nas su se tek stali s kreveta, strebili krmežle, ispili tabletu protiv glavobolje ovak debelo kak kinder jajce. Jer kak god Caopak i ekipa nabranili druženja i okupljanja, siguran sam da velika većina vas je šara ne bila sama pred televizorom, gledala Ironmana 3 ili nad Lipom 35, jela žgonce s vrhnjem i pila cedevitu od grejpa. Nama je jednostavno to v krvi, mi se moramo družiti, mi se moramo okupljati. Ne bom vam ja tu glumi nekakvu finoću v skupom ancogu, noš, v krvati skupim cipelama od kože aligatorovih muda. I čestite vam novo leto kako ovi naši političari, ne sam političari, nego svi ovi kaj su znaš na vrhu piramide, kaj čestitku čita z onoga blesimetra, ne zna tri rečenice z glave izgovoriti. Rekaj bo vam malo, ali to bude z glave i to bude od srca. Ja sam i denes najobičnija seljačina, kak i svih ostalih 364 dana u godini. Ovo kaj nosim na sebi ne vredi više, sve skupa 37 kuna, brat bratu, ako ne i menje. Ono kaj želim, da bi bar me nekakvoga vremenskog stroja, nekakvu vuru s nekim velikim kotačom, kaj bi vrnuo 365 dana rekvarci, da bi 2020 ukrenuli od početka, bez ovoga, bez poplave, bez požari i naravno bez potresi. Ljudi, hodajte uspravno, gledajte gori prema zvezdama, ne gledajte doli u blato. Ne dajte se gazit, ne dajte se gazit, budite svoji, volite se, grlite se, ljubite se i prije svega ostanite mi zdravi. Srećno vam novo leto ili za one s književnog govornog područja sretna vam nova 2021. godina ili za one s kineskog govornog područja. Ljudi srećno, držite se. Do Ibalova. Bog.